autoput Niš-Beograd od Doljevačke petlje ka Leskovcu, to jest više rečeno od Prokopačke petlje ka Leskovcu, neočišćen. Eventualno neki automobil ili šleper koji prođe i očisti put. Uslovi za vožnju katastrofalni. Kako i autoput, tako i lokalni put od Pečenjevca ka Leskovcu totalno neočišćen. Eventualno neko vozilo kada prođe da počisti s njima. Jug Media.